koliki je značaj akupunkture u borbi sa različitim oboljenjima i problemima, kako izgleda kada koristimo ovu metodu u lečenju različitih vrsta bolesti i kako najbolje kombinovati tradicionalnu kinesku medicinu sa konvencionalnom. O tome u nastavku Novog dana razgovaramo sa doktorkom Gordanom Petrović. Ona je specijalista tradicionalne kineske medicine u oblasti akupunkture. Dobro jutro i hvala što govorite za N1. Dobro jutro, hvala vama na pozivu. Čast mi je, zaista. Hvala najlepše. Hvala i vama što ste naša sagovornica. Zaista je širok dijapazon oblasti u kojima se može primjenjivati tradicionalna kineska medicina. Koliko je ona dobra dopuna ovim savremenim konvencionalnim metodama lečenja, koliko je širok dijapazon u različitim vrstama problema u kojima se ova metoda primenjuje. I možda da krenemo od one najaktuelnije, borba sa koronavirusom. Ima li nekog efekta već ispitanog koji je pozitivan? Pa ovako, naravno ovo što ste rekli, dijapazon je zaista širok primene akupunkture kao jedna od najvažnijih grana kineske medicine, tradicionalne kineske medicine. Upravo zbog toga što ova komplementarna medicina ne radi samo po pitanju rješenja simptoma i određenih bolesti koje osobe možda ima, već radi na otkrivanju uzroka tih simptoma i bolesti koje svako od nas ponekad u životu razvije. Tako je naravno i sa COVID-om. S obzirom da je COVID-19 nova vrsta, relativno nova vrsta virusa, sad se pojavila, evo, svi smo zbunjeni šta, kako, gde, po celom svetu se priča o tome i pokušava da se radi na tome. Ono kako ja tome pristupam, budući da još uvek nema nikakvih pretraga, jeli nova je stvar, ja tome pristupam tako što radim na podizanju imuniteta svakog pacijenta. Pacijenti imaju smanjen imunitet usled različitih uzroka, ali budući da je akupunktura vrlo individualna tehnika, radi se na otkrivanju uzroka kod svakog pojedinca ponaosob. Znači mora se uzeti u obzir kompletan konstitucionalni sklop osobe i raditi se na tome, osim naravno mera predostrožnosti za koje već svi znamo i koje svi primenjujemo, ali neki imunitet se gradi iznutra, znači zdravim načinom života, zdravom ishranom i veoma važno zdravim razmišljanjem. Tako da u mom radu sa, da kažem, u prevenciji COVID-a, pošto pacijente koji su bili zaraženi, naravno nisam imala prilike da vidim, radi se u stvari veoma često na suzbijanju straha, anksioznosti, panike koje onda utiču na loše spavanje, na loš apetit ili povećan apetit i tako dalje, možda čak i za komplikovanje nekih prethodno postojećih simptoma. Znači, izuzetno je bitna primjena akupunkture kao komplementarne medicinske metode, da tako kažemo, u građenju imuniteta i u stvari osposobljavanju osobe da se bori, što se kaže, sa svim što ga eventualno dočeka, snađe ili čak da do toga ne dođe. Da. Evo, duboko smo u septembru, skoro je kraj meseca, ali čini se da sezona alergija i dalje je u toku i dalje traje. Kako može pomoći ova metoda u lečenju, koliko je efikasna? Efikasna je veoma. Tu akupunktura je jedna, ovako kažem, vodećih tehnika komplementarne medicine, zato što, opet kažem, vraćam se na početno izlaganje, da se radi na imunitetu. Često se kod alergijskih pijavica i drugih alergija radi o malo preterano aktivnom imunom sistemu, znači on mora da se onda, da kažem, niveliše tako da ne reaguje preterano na reagense sa strane. Opet kažem, radi se na kompletnom sklopu osobi i izuzetno pomaže kod redukcije simptoma curenja nosa, pečenja očiju, grebanja u grlu, bilo da postoji sekret iz nosa ili ne, sekret koji se sliva niz grlo, takozvani postnazalni iscedak i tako dalje. Tako da ovo je, da kažem, jedna ovako od lakših situacija za nas akupunkturologe i u ojačanju imuniteta da se telo samo izbori sa reagensima sa strane i za redukciju simptoma. Znači toga ima jako mnogo i vrlo, vrlo uspešno i, da kažem, relativno lako u zavisnosti od toga
koliko dugo osoba pati od simptoma, to se razrešava zaista ovako u jednom lepom, kraćem roku nego možda neke druge hronične tegobe. Kako izgleda sama metoda? Da li je bolna? Kako izgleda u praksi? Nije bolna, to je često pitanje. Ne, budući da se akupunktura često povezuje sa iglicama, što u suštini jeste tačno, ali iglice koje koristimo mi su izuzetno male, izuzetno tanke, tako da nemaju nikakve veze ni sličnosti sa iglama sa kojima se češće susrećemo u smislu vađenja krvi, davanja nekih injekcija i tako dalje. Tako da bolna nije. Postoje određene senzacije koje pacijent može da oseti u toku tretmana, kao što je toplota ili trnjenje trenutno ili, da tako kažem, jedan osjećaj težine na mestu uboda iglice i u okolnim erijama, ali to je sve zaista, tako da uglavnom svi dođu sa tim pitanjem i onda kad ubodemo prvu iglicu kažu pa to se ništa i ne osjeća, tako da to je uglavnom to. Ta neka anticipacija tretmana češće ume da bude više problematična nego samo moment ubadanja iglice. Vaša uža specijalnost je upotreba akupunkture u oblasti reproduktivne medicine, fertiliteta. Kako se poboljšava reproduktivno zdravlje uz pomoć akupunkture? Kakve rezultate do sada ste primetili? Ja se, da kažem tako, specijalizujem u tretmanima za reproduktivno zdravlje. Odlični su rezultati, zaista. Tu je akupunktura veoma ispitana tu. Možda jedna od oblasti gde su se studije najviše radile i koje su potvrđivale u stvari validnost ove terapije. Tako da ja sam imam velike sreće da radim sa nekoliko medicinskih timova u Srbiji, između ostalog i sa doktorkom Zoricom Crnogorac, što se kaže u pomoći pacijentima za vreme van telesne oplodnje, isto tako i u njihovim prirodnim ciklusima, odnosno u prirodnim načinima za začeće. Pomaže puno na različitim nivoima, pomaže za redukciju stresa, znači radimo na tome da se smanji anksioznost, da se smanje strahovi. Zatim na fizičkim, da tako kažem, poteškoćama, policistični jajnici, zatim bolne menstruacije, izostanak menstruacije, neuredni ciklusi, problemi insulinske rezistencije i tako dalje, isto tako i kod muških partnera po pitanjima azospermije, norospermije i tako dalje. Tako da opet se vraćam na početno izlaganje i individualistički je princip, znači svaka osoba mora da kažem, sa svakom osobom moramo da podelimo njene životne navike, životni stil, opšte zdravlje, kao i simptome da bismo mogli najbolje da pomognemo i upravo u tome leži i tajna zašto je akupunktura toliko uspešna i naročito u reproduktivnom zdravlju, budući da se radi o mnogo različitih stvari kojima treba da pristupimo veoma ozbiljno i da je to potrebno neko vreme i moramo korak po korak. Ali veoma uspešno, tako da... Evo, juče smo govorili o tome da 6 meseci već živimo sa pandemijom od marta meseca. Evo, čemu nas je naučila cela ova situacija? Da li i koliko da je važan i taj holistički pristup zdravlju i kako ga kombinovati sa tradicionalnom medicinom, tradicionalnim metodama koje nikako ne smemo da izostavimo? Pa ovako, ja sam mišljenja da postoji samo jedna medicina. To je ona medicina koja pomaže ljudima da se osjećaju bolje i da uz jednu odgovornost prema sopstvenom zdravlju postignu najbolji svoj, da kažem, efekat svog najboljeg zdravlja. Znači, jedna je medicina. Mi svi dolazimo iz različitih oblasti, a konvencionalna medicina, dijagnostika su apsolutno neprocenjive u svemu. Znači, to se nikako ne može osporiti, ali ovo što ste rekli, naravno, tradicionalno koju ne treba zaboraviti, konkretno akupunktura je više od 5000 godina stara, odnosno kineska medicina, pa akupunktura kao tehnika kineske medicine. Tako da ono što je veoma bitno je da upravo ovo što ste rekli, holistički pristup, celina od whole, mora se primenjivati zato što sve drugo daje limitirane i kratke rezultate. Znači, na neki način
ova pandemija koja se desila nas je usmerila na to da moramo da razmišljamo o zdravlju kao jednom potpuno drugom konceptu koji je sklop dobrih fizičkih, psihičkih, duhovnih oblasti u samoj osobi, da se na tome mora raditi da bi se postigla jedna celovita dobra zdravstvena slika. Isto tako smatram da je veoma važno da u ovom periodu smo dobili još jednom mogućnost da shvatimo da jesmo sami odgovorni za svoje zdravlje, da nije uvek samo do lekara da prepiše određeni lek ili da vas pošalje na određenu dijagnostiku. Opet kažem, neprocenljive je to vrednosti kad je zaista potrebno, ali postoji mnogo situacija gde možemo sami sebi da pomognemo na način na koji je za nas odgovarajući, sa dobrom ishranom, dobrim spavanjem, redukcijom stresa, razmišljanjem o tome gde smo i šta smo, što se kaže u ovom svetu, i da onda u stvari shvatimo da imamo šta da kažemo i mi za naše zdravlje, a ne samo lekar ili lekar specijalista ili čak akupunkturolog. Ja na tome veoma često radim, da se ta odgovornost shvati kao podeljena između nekoga ko se smatra lekarom ili praktičarom i osobe koja pomoć traži. Hvala vam, važna je to poruka za kraj. Hvala što ste bili naša sagovornica. Hvala vama. Gordana Petrović, specijalista u oblasti tradicionalne kineske medicine, posebno vezane za akupunkturu, bila je naša gošća. Ostanite i u nastavku uz naš program.